Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji se desio 2021. godine u Splitu. I taj događaj je izuzetno potresao tada javnost ne samo u Splitu i Dalmaciji, boga mi, pisalo se u celom regionu. A zašto? Zato što je to bio jedan klasičan vid femicida i naravno za osudu je. Naime, u jednom marketu koji pripada poznatom lancu tih trgovinskih marketa, zvaću ga za neke ljude iz poštovanja prema vama koji gledate, pošto mnogi možda neće skapirati o čemu se radi, zvaću taj market Linda, jer čuo sam od jedne starije dame koja nije znala da izgovori naziv tog marketa, ona ga zove Linda. E sada, taj market koji se nalazi u splitskom naselju Split 3 bio je zapravo mesto gde se odigrao jedan stravičan događaj. Jedan čovek je ubio svoju suprugu na njenom radnom mestu, tako što je za 10 sekundi ovu jadnu ženu izbo preko 20 puta u predelu grudi i vrata, nožem. I naravno, to je bilo na očigled svih ljudi koji su zaposleni tu, koji su bili kolege te nesrećne žene, i bio je veliki broj kupaca i veliki broj dece, zato što se to sve desilo u 15 časova. I to je zaista bilo šokantno. A ko je zapravo bila ta nesrećna prodavačica koju je usmrtio njen bivši emotivni partner? To je bila Vesna Perišić, u tom trenutku stara 44 godine, i ona je rođena u jednom naselju u blizini Splita, tačnije 20 km udaljeno od Splita, i zove se Dugopolje. Ona je u Dugopolju završila osnovnu školu, a kasnije završila i srednju trgovačku školu u Splitu. Vesna je u Dugopolju živela sa svojom porodicom, porodica Perišić, imala je pored roditelja sestru i brata. Ona je srećno živela, imala je baš onako lepo detinjstvo, iako su bila neka nemirna vremena kada je ona bila devojčica i kasnije devojka, ali njena želja u životu je bila da živi u Splitu i da se bavi poslom koji je volela, a to je zapravo trgovina. I ona je posle srednje škole i počela da radi u tim raznim prodavnicama i trgovinama. Nekada su to bile prodavnice mešovite robe, nekada su to bile prodavnice galanterije, prodavale su se cipele, tašne i tako to. Bila je pravi trgovac. I Vesna je u međuvremenu počela i da radi i po velikim samoposlugama. To je najviše odgovaralo. Vesna je radila u jednoj prodavnici u Splitu i volela je da šeta gradom, da se druži sa svojim drugaricama i prijateljicama, i volela je da upozna puno mladih ljudi. Kao i svaka devojka, njoj su bili interesantni i momci koji su bili u uniformi, znači vojnici, mornari, a i stjuarti. Maštala je jednog dana da se uda, da zasnuje porodicu i da ima puno dece. To je bila onako njena neka prikrivena tajna. Ali moram da kažem da je ona svako svoje slobodno vreme koristila kako bi išla kod svojih roditelja i najviše je volela te neke svetkovine i igranke koje su se obavljale u selu. Zapravo, to je sve bilo u organizaciji Katoličke crkve iz Dugopolja, i kada su bile te velike igranke, kada je bila recimo Velika Gospojina ili neki drugi praznici koji su jako bitni, ona je uživala da dolazi na te igranke. I naravno, to su sve devojke, a i momci iz Dugopolja voleli. Zato što je puno mladih ljudi zbog tih igranki dolazilo iz drugih mesta. I to je bilo onako baš jedno lepo druženje, i ona se nadala da će na jednom od tih druženja da ju upozna svog budućeg princa za koga će se udati. I Vesna je u Dugopolju od svog lokalnog sveštenika koji je vodio crkvu, koji je bio duhovni vođa svim maltene ljudima iz Dugopolja, čula da je najveća vrlina svake žene da postane majka. Ja doduše razumem da crkva promoviše tradicionalne patrijarhalne vrednosti koje vuku svoje korene još iz srednjeg veka, ali ne mogu da se složim sa tim da su to najveće duhovne vrednosti jedne osobe, bez obzira da li je muškog ili ženskog pola. Normalno, svaka žena jednog dana mašta da se ostvari
kao majka. Međutim, lično smatram da postoje mnogi drugi načini na koje žena može da doprinese svojoj zajednici. Mada poštujem naravno da je majčinstvo nešto što većina žena želi da doživi u životu, to je mislim sasvim prirodno. Vesna je naravno imala nekoliko tih svojih simpatija, sa nekima se i zabavljala, ali to nisu bile ozbiljne veze, ništa tu nije bilo ozbiljno i ona je u svojoj glavi imala neki šablon kako bi to trebao da izgleda njen budući suprug, odnosno životni saputnik, i ona je maštala da će jednog dana zaista da naiđe taj princ koga je ona dugo onako priželjkivala, malte ne od detinjstva. I Vesna Perišić je jednom rekla svojoj sestri da ona, ne znam kaže zašto, ali bih volela da se udam za muškarca koji ima isti broj slova i u imenu i u prezimenu, ali da bude to 5, to bi bilo idealno. I upoznala je jednog takvog mladića i to u lokalu gde je radila njena sestra, a on se zvao Željko Đekić, zvani Lika. Željko Đekić Lika je bio naravno poreklom iz Like, tamo negde iz okoline Gospića, ali je živeo u Splitu i tamo je nešto radio kada bi imao slobodno vreme, ali u principu ništa nije ni radio, jer je on bio ratni veteran i primao je neku penziju invalidsku iz rata, zato što je bio i ranjen u ratu, i nekada bi radio tako neke lakše poslove, ali ništa specijalno. On je u lokalu gde je radila Vesnina sestra dolazio i upravo je Vesnina sestra upoznala Željka i Vesnu. I kada je ona videla da on zaista ima prezime sa 5 slova, kako je ona to želela, ona je počela onako prvo u šali to da priča, kasnije da se s ovim čovekom i viđa. On je bio 9 godina stariji od nje, znači rođen je 1968. godine, i oni su našli neki zajednički jezik i slobodno mogu reći, bar po priči njene sestre, da se Vesna zaljubila u Željka. I to je po meni nešto sasvim normalno. Najverovatnije da je Željko tada u tom periodu, kada je počeo da se zabavlja sa Vesnom, sigurno koristio neke svoje veštine laganja, zato što svi koji su ga znali govorili su da je Željko jedan vešt manipulator, prevarant i lažov u svakom pogledu. E sada, šta je on sve lagao Vesnu, to je samo Vesna znala, jer Vesna je zbog tog nekog svog patrijarhalnog vaspitanja mnoge stvari krila u sebi, što smatram da je to velika greška. Vesna je trebala da se poverava malo više svojoj sestri, a naravno i roditeljima, jer ispostavit će se da te njene tajne su je na kraju jako skupo koštale. Ona je upoznala Željka 2003. godine, godinu dana su se maltene zabavljali i 2004. godine oni su stupili u brak. Vesna je te iste godine, 2004. godine, rodila i sina. Oni su bili presrećni, bili su oduševljeni i Vesnini roditelji zato što su dobili unuka od Vesne. Odmah u tom samom početku njihovog braka pojavile su se neke stvari koje nisu bile za ignorisanje, jer su bile po meni veoma ozbiljne u samom početku, ali Vesna je to ignorisala. Ili se trudila da to nešto pokaže svima kao da je to nešto sada sasvim normalno. Naime, ona je iz mesta koje je samo 20 km udaljeno od Splita. Bez obzira da li idete automobilom ili autobusom. Vesna bi Željku rekla: Željko, evo sada ide vikend, održat će se jedna crkvena svetkovina, želim da se tamo pojavimo, jer doći će veliki broj kulturno-umetničkih tih društava koji će izvoditi te svoje predstave i ja na neki način hoću da učestvujem. A na kraju krajeva bit će mi jako drago da nekim svojim prijateljicama predstavim lično tebe. Međutim, Željko bi to ignorisao, rekao bi: znaš šta, mene to ne zanima, ne mogu da idem čak tamo do Dugopolja, idi ti, a ja ću da ostanem ovde u Splitu. A ti idi sa detetom i provedi lep vikend. To je po meni sasvim nenormalno. Kakav je to muž koji ženi
kaže idi ti kod svojih tamo za vikend, prisustvuj toj crkvenoj svetkovini, ali ja ne mogu da idem. To je krajnje bezobrazno. I na kraju krajeva šta je on imao pametnije da radi? A u stvari imao je. A imao je zapravo jedan porok koji je on krio od svoje žene. Naime, Željko je imao neka sitna primanja zbog te neke invalidnine koje je imao kao ratni veteran i Željko je smatrao da će tu sumu višestruko unovčiti ako se bude kockao na onim elektronskim aparatima. Zapravo, on je bio ovisnik o kocki i svako svoje slobodno vreme je koristio da ode da kocka na tim aparatima. Ono manja, veća i mislim uspeo si u životu, prevario si mašinu. Sada, on je u početku to skrivao od Vesne. Međutim, svaka žena primeti da njen suprug nema ni to nešto malo novca što dobije. I tu sada svaka žena bi napravila problem. Šta ti radiš sa parama? Da li imaš ljubavnicu? Da li ideš da se drogiraš? Da li se kockaš? To je jako ozbiljna priča i veliki porok. Međutim, Vesna je i to ignorisala, odlazila je sama da obiđe svoje roditelje sa detetom, a Željko je samo jednom otišao za Dugopolje. I to na svadbu Vesnine rođene sestre. Jer Vesna mu je rekla, Željko, ako sada se ne pojaviš tamo na toj svadbi, svi će misliti od onih daljih rođaka da ja zapravo imam vanbračno dete sa nekim mornarem ili sa ko zna kojim. I da ja zapravo lažem da imam muža. I ubedila ga je da ode na tu svadbu. Šta se desilo na toj svadbi? To je zapravo njegov jedini odlazak u Dugopolje. Tamo su ga jako lepo dočekali. Naravno, tast i tašta su ga znali jer su ga upoznali u Splitu. Neki rođaci ga i nisu znali, jer oni žive u nekim drugim mestima i došli su specijalno zbog ovog veselja, zbog svadbe. I sada kada se tamo odigravala ta svadba u Dugopolju, naručivala se muzika, išla je i po nekom šablonu, a ljudi su i naručivali neke pesme. I sada je odjednom Željku, bivšem hrvatskom ratnom veteranu, zasmetalo što se na toj svadbi pevaju Thompsonove pesme. Mislim, ne mogu da shvatim. Hrvatskom ratnom veteranu smetaju Thompsonove pesme. I onda je on onako ustao i rekao je šta samo ovog Thompsona naručujete, ne mogu da verujem, eto ja volim recimo Baju malog Knindžu. I to je za mene totalno ludilo. Da li on mislio da na taj način pokvari veselje svoje svastike ili da isprovocira možda tasta, taštu ili nekog od Vesninih rođaka. Mada, do duše moram da priznam, oni koji odlično poznaju i Thompsona i Baju malog Knindžu, oni mi garantuju svojom glavom, ja verujem tim ljudima, da su Thompson i Baja mali Knindža zapravo rođaci. Mislim, na kraju krajeva on je Ličanin. Ličani su divni ljudi, ali muškarci imaju tešku narav, pogotovo kad popiju. Da li se to desilo i u ovom slučaju sa Željkom, to baš i nisam siguran, ali je jedno sigurno, Željko je voleo da popije. Željko je okarakterisan od strane psihologa da je narcisoidan, da je kockar, da je alkoholičar, da je čovek koji je na kraju imao i PTSP sindrom i ja mislim da je on ovu priču izmislio, kad malo sada bolje sagledam, a nikome nije bila jasna šta ga je to uvredilo ako je pevač pevao Thompsonove pesme. Ja mislim da je on izmislio samo zato da bi napravio problem, a najverovatnije iz tog razloga kako više ne bi dolazio u Dugopolje i da bi imao vremena da ostane u Splitu kako bi se kockao na tim elektronskim aparatima. Eto razlog zašto je zapravo Željko mrzeo Thompsonove pesme, nego je zapravo bila kocka je razlog. I onda sada da se ne bi pravdao ženi, ja ostajem u Splitu radi kocke, moram da igram to na aparatima. Najlakše je bilo da kaže i svastici, a i svom pašenogu, a takođe i tastu, kako je uvređen zbog muzike i kako više nikada neće da dođe u Dugopolje. I svi su bili ono u šoku, ma mislim šta ga je uvredilo, ajde popio, razljutit će se. Međutim, od tada, narednih 15 godina,
on nogom nije kročio u Dugopolje. Čak ono kad mu neko spomene, jel odeš nekada do tazbine, on kaže, ma gdje da idem tamo, treba da me dave nekim ultra desničarskim pesmama. A ovamo hvali se kako je bio ratni veteran od početka rata, kako je heroj i svašta nešto. Mislim, generalno s ovim čovekom nešto nije bilo u vinkli. Ili je možda lagao, možda je na kraju krajeva na toj svadbi u Dugopolju sreo neku osobu kojoj je dugovao novac, pa nije hteo više da se pojavljuje, ili je možda prevario tu osobu u smislu neke materijalne dobiti, jer svi kockari su skloni i tim prevarama kada je novac u pitanju. Oni su veliki prevaranti, što jest, nema tu. Sada, pošto ovaj čovek nije, nažalost, imao kompjuter u svojoj glavi, imao je tu sivu masu koliko mu je podarila priroda i koju nije baš nešto obilato koristio, sve više je pokazivao znake nekog svog lošeg shvatanja maltene sveta oko sebe, pa čak i debilizma. On se ponašao kao jedan totalno neuračunjiv čovek prema svojoj supruzi Vesni, koja je sve to ignorisala i krila. A krila je iz razloga jer u Dugopolju je zapravo velika sramota da se neka žena razvede od supruga i da ode od njega. Jer, znate, odmah za nju kažu, znate već šta, ona radi tamo u Splitu, ima kontakt sa puno mornara, oficira, ko zna već čega, sa turistima, ko zna zašto je nju muž najurio. Niko neće reći, eto, ona je pobegla od muža tiranina, nego će optužiti nju, zato što lokalna crkva, kao na kraju krajeva i sve verske institucije na Balkanu, kažu da žena ne sme da ostavi svog supruga i da ona treba da bude sluga pokorni svome mužu. I po tim crkvenim kanonima, sada da ne tumačim katoličke kanone, koliko sam pričao sa nekim pravoslavnim sveštenicima, po tim kanonima muž raspolaže svojom ženom i ima pravo čak i da je fizički kažnjava. Crkva je prihvatila i tu činjenicu da zemlja nije ravna ploča, to je na kraju krajeva prihvatila na jedvite jade, ali nikako ne može da prihvati činjenicu da je žena ravnopravna muškarcu. Uvek sve nešto izmišljaju kako žena je ta koja treba da sluša i one žene koje odlaze u crkvu i koje su najveći vernici radi svoje dece pre svega i koje se mole Bogu i poštuju crkvu radi Boga, crkva njih sve stavlja u drugi plan. I kada je u pitanju pričešće, i kada je u pitanju stajanje u crkvi, žene ne smiju da budu pomešane sa muškarcima, ne smiju previše da se približavaju oltaru, zato što žene imaju mesečni ciklus i gle čuda, mislim, ako se previše približe oltaru, a ne daj Bože da uđu tamo u oltar, tu je već sada veliki problem. Ne mogu da shvatim kako crkva može da doživljava ženu koja rađa nečistom zbog tog mesečnog ciklusa koji je sasvim prirodan i eto ne može da uđe da bude tamo u oltar, ne sme da peva u oltaru, nego mora da peva van oltara i svašta nešto, a recimo Bogorodica je maltene kamen temeljac hrišćanske vere. Ona je kao čista Marija Deva rodila Bogomladenca Hrista i sada da ne ispadem ja i teolog da pričam šta je zapravo glavna priča hrišćanstva, ja ću se vratiti na tematiku o kojoj večeras pričamo, a to je Vesna Perišić. I Vesna Perišić je isto bila na neki način ne žrtva crkvenog shvatanja u svom mestu Dugopolje, nego bila je žrtva tradicije svoga mesta, gde su pobožne žene i pobožni ljudi čvrsto pri ubeđenju da je najveći greh da se žena razvede od svog supruga. Bez obzira da li je on pijanac, tiranin ili ko zna već šta. Kockar recimo. Pa kockar to je malte ne gore nego narkoman. Jer narkoman može da se izleči. Kockar gotovo nikako. Jer kockanje je zapravo proglašeno
od Svetske zdravstvene organizacije kao bolest koja je neizlečiva. I ne znam šta reći, osim da je porodica jako u problemu ako u svom domaćinstvu ima kockara. Pogotovo ako je taj čovek stub porodice. Na kraju krajeva i dete je problem, jer dete posle uči od oca da treba ići u kockarnicu i kockati se sa tim aparatima ili sa čime sve već. Da li vi shvatate koliko je to besmisleno? Mislim, totalno ludilo. Sada, mnogi će reći, pa to je njegov problem, međutim ne, to nije njegov problem, to je problem njegove kompletne porodice. I ne samo porodice, nego i njegovih prijatelja i malte ne svih. Eto, on je odbacio ženinu familiju, najverovatnije i svoju, da mu ne bi smetali u kocki. U početku, kako je i sama Vesna rekla svojoj sestri, a njena sestra kasnije na svedočenju pred sudom, u početku on nije fizički maltretirao Vesnu, ali kasnije je počeo i fizički da je maltretira. Vesna je od 2004. godine, od kada im se rodio sin, trpela psihičko, ekonomsko maltretiranje, zatim omalovažavanje, zato što ju je Željko vređao, čim ne želi da obiđe njene rođake i pre svega roditelje, znači da je on omalovažava kao biće. I na kraju krajeva kasnije je počela da trpi sve češće i češće i fizičko nasilje. I ona je sve to u početku trpela, pre svega zato što je bila zaljubljena u Željka, a kasnije zbog deteta. Sve se nadala, eto imam dete, dete mora da ima oca i promenit će se on. Međutim, takvi ljudi se ne menjaju. Željko je postajao sve gori i gori, to maltretiranje i nasilje je išlo do nekih sasvim suludih granica, kada je jednom isto tako u vezi neke svetkovine, baš ga je pozvala Svastika i Pašenok, pozvali su ga da ode do Dugopolja i onda je Željko eksplodirao i rekao je, Vesna, znaš šta, ja ću da odem stvarno do Dugopolja tamo i poneću svoju sekiru i pobiću ih sekirom. Zamislite šta je ovaj čovek rekao. I kaže, bacit ću bombu u tvoju kuću. Sada, ja verujem da je to Željko rekao. Ova nije to prijavila zbog deteta, zbog sina, pa da joj ne uhapse supruga, odnosno oca njenog deteta. Ali zašto njegov Pašenok to nije prijavio? Kada je to saznala Vesnina sestra i kada je to rekla svom suprugu, nećemo više zvati Željka, on je i dalje ljut zbog onih Thompsonovih pesama, on je rekao da će da nas pobije sve i kako će nam iseći glave. Totalno ludilo. Ali ajde da se zapitamo, da li je normalno i realno da neko iznese ovako opasnu pretnju prema nekom samo zato što ne voli muziku koju oni slušaju? Ja mislim da to nije realno. Možda je Željko radio i neke druge radnje, a da to Vesna nije znala. Možda je on zivkao neke članove familije da pita za neku pozajmicu, jer to me ništa ne čudi od profesionalnog kockara, odnosno od čoveka koji misli da je kockar. Možda su ga oni svi odbili, pa ih je on sada sve zamrzeo. Možda je on i od lokalnog sveštenika tražio neku pozajmicu. Ne bi me iznenadilo. Sada, on bi sav taj bes koji je gajio prema porodici Perišića iskaljivao na Vesni. I ova jadna žena je sada trpela i batine, a da ne pričam da je svake večeri, što bar po kazivanju Vesnine sestre, jer je to Vesna posle pričala, Željko je svake večeri u njihovu spavaću sobu donosio sekiru i sekiru bi stavio na sto, a ispod jastuka gdje su spavali stavljao je bajonet od automatske puške. Znate, to je onaj vojnički bajonet. I ja to ne mogu da shvatim. Kako ta žena je mogla da spava sa čovekom koji unese u sobu sekiru i stavi je na sto? A nekada bi znao da ustane i kada bi ustanovio da nema rakiju da popije, jer mu se pila rakija, on bi pesnicama razbio vrata. To je sve sada morao da čuje i komšija, to je lupanje po vratima dok ih ne razbije. To je znači čulo i dete se traumira. Ne znam kako je sve to Vesna
trpela sve te godine, ali bilo kako bilo, ona je sa ovim čovekom bila neverovatnih 17 godina u braku. I šta se desilo jedno? Jula meseca 2021. godine bio je neki veliki crkveni praznik. Ovog puta Vesna nije ni pitala Željka da ide sa njom, jer znala je da neće da ide, a boga mi nije ga pitala ni za dozvolu da li sme da ode tamo na tu proslavu. Ona je otišla kod svojih, provela se tamo čitavu noć je bila na toj igranci i došla je ujutru. Ali došla je 2 sata posle Željka. Željko je kiptao od besa. Prvo, gdje mu je sada žena. I kada je Vesna ušla, on je rekao, dobro, gde si ti do sad? I ona je rekla, bila sam u Dugopolju na crkvenoj svetkovini i evo sada dolazim. I Željko je rekao, ma nemoj ti mene da lažeš, ti si sigurno bila sa nekim švalerom, ti si ista kao i ona tvoja sestra, vi ste ološi, jer kako kaže njena sestra, on je nju smatrao najvećim ološem i govorio je, ovo treba odmah ubiti sekirom u glavu. Zamislite da neko tako kaže nešto za vašu sestru. Pa šta biste mu uradili? A na kraju krajeva, to je lično i čula Vesnina sestra kada je on rekao, ova tvoja sestra je najgora, mislim, žena na svetu, može da ima kogod hoće, znate koji već naziv je upotrebio, i kaže to treba odmah ubiti. Ne znam šta više reći za ovog čoveka. Tako da u jednom trenutku Vesnina sestra je rekla, draga moja sestro, više nije pitanje da li će, nego je pitanje kada će da te Željko ubije. Ostaviti odmah tu budalu, kako znaš i umeš, i dolazi kući ovamo kod nas, u Dugopolje. I šta se dešava? Kada je izbila ova svađa oko ovog kašnjenja, neprijavljenog odlaska na tu svetkovinu, Željko kaže, kupi svoje stvari i gubi se iz kuće. Njega je Vesna 3 puta pitala, Željko, saberi se, da li ti to ozbiljno meni kažeš? Jer ako budeš još jednom rekao, zaista ću otići. On je njoj to 3 puta rekao i na kraju joj je i zapretio. Hoćeš li sada da te živu oderem ako ne odeš iz kuće? Ona se pokupila i faktički zato što ju je muž izbacio, odlazi kod svojih roditelja u Dugopolje. I mogu vam reći, tada je posle 18 godina bila prvi put srećna, zato što ju je muž izbacio iz kuće. A odmah sutra dan je došao i njen sin. I počeo je da živi sa majkom, sa babom i dedom. Naravno, u toj kući je živeo sa svojom porodicom i Vesnin brat, njen rođeni brat. I svi su podržali Vesnu u tome da ona se razvede od Željka i da počne da živi novi život i da ne računa na tog ludaka. I bili su svi srećni i zadovoljni zato što ona više nije sa njim. Međutim, nije bio srećan Željko. On se sada odjednom našao povređenim. On se osjećao da je izdan. Zamislite, od žene koju je maltretirao godinama, ne godinama, nego 18 godina. On sada svaljuje krivicu na nju zato što ju je izbacio iz kuće. I kaže, ona me je prodala. Čekajte, kako sada? Prodala te je, a ti si je izbacio i još si zapretio ne samo da ćeš ubiti nju, nego i rođenu sestru i celu familiju. I da ćeš svima da isečeš glave ako ona ne napusti kuću. I čak si rekao, zaviću ja u crno i celu Dalmaciju. Proširit ću ja taj spisak. Pazite, on sada spominje i neki spisak. Šta je ovaj čovek imao na umu kada popije malo više rakije ili je stvarno maštao to u svojoj bolesnoj glavi da jednog dana postane možda terorista kao možda neki Taliban ili ko zna već šta je sve mislio. Možda je on razmišljao čak u svojoj suludoj glavi da se zaista pojavi na jednoj takvoj crkvenoj svetkovini u Dugopolju i da tamo u porti, odnosno u dvorištu katoličke crkve, dok traje igranka, napravi jedan neviđeni masakr.
kao pravi terorista. Jer ne bi me iznenadilo da je Željko u svojoj suludoj glavi zamišljao da je njegova žena zapravo zaljubljena tamo u lokalnog sveštenika, pa da ona zbog toga odlazi na te proslave. Mislim, čovek koji se kocka, on naravno ne veruje ni u Boga. On Boga spominje samo onako u žargonu, a zapravo njemu je satana najbolji drug. Jer kocka je izmišljena od strane satane. Ne možete vi da verujete u Boga i da volite Boga, a da radite neke stvari koje je izmislio i propagira satana. Ne znam šta reći, osim da je ovaj čovek imao ne jedan, nego više poroka. Znači, lagao je, bio je narcisoidan, bio je alkoholičar i bio je kockar. I bio je nasilnik. Tukao je majku svoga deteta. I stavio je i nož pod grlo, tada kad je rekao marš iz kuće. I žena je da li pobegla od noža, da li jedva dočekala, ali eto, preživela je i došla je roditeljima. I mislili su svi da je problem rešen. Međutim, nije bio rešen. I njen brat, i njena majka, a i njena sestra, pa čak, naravno, i sveštenik, svi su trebali da prijave Željka zvanog Liku policiji u Splitu. I Vesna, kao neko ko je zaista verovao u Boga i u crkvu, trebala je da se poveri, ne da se ispovedi, nego da se poveri i svome svešteniku i da ga pita za savet. Ja sam ubeđen da bi sveštenik to prijavio policiji, ali Željko zvani Lika bio bi evidentiran kao nasilnik, a ne, njega tamo vode u evidenciji kao ratnog veterana, ali nigde kao nasilnika. Za 18 godina njega Vesna Perišić nijednom nije prijavila. Ni za kakvo nasilje. U početku čak ni roditeljima. Samo je rekla rođenoj sestri, ja trpim nasilje od ovog čoveka. Ali nije mi jasno da niko nije pošao od toga da kaže čekajte ljudi, ovo je bio na ratištu, možda je napravio neko veliko zlo, možda mu je nešto prslo u mozgu, možda će zaista da uzme u svoje ruke recimo kalašnjikov ili bombe, kao što je to možda i radio nekada, i da dođe na neku svadbu, na neko veselje i da nas sve pobije, jer on je rekao da mu je cilj da zavije Dalmaciju u crno. Na sreću nije zavio Dalmaciju u crno, jer 100% u nedostatku pažnje svoje supruge, odnosno svoje robinje, koja ga je 18 godina obsluživala kao kralja, jer on je tražio da se prema njemu ona ophodi kao prema kralju, on ipak odlučio da najpre kazni prvo nju, a za kasnije ako bude bilo vremena. I šta je uradio? 30. novembra 2021. godine u 15 časova u onom marketu gde je radila zapravo Vesna, u Lindi, ušao je, znači Željko Lika, dok je Vesna slagala neke čokolade na rafovima, pre nego što joj počinje smena. I ona onako slaže te čokolade u one rafove i nije obraćala pažnju ko se sve kreće iza njenih leđa. I u tom trenutku ulazi Željko zvani Lika u crnoj majici koja ima kapuljaču i koju je on baš onako natukao preko lica, sve do ispod obrva. I sada on onako kao neko bodljivo tele gleda ispod one kapuljače kako bi video gde se kreće, drži desnu ruku na leđima zato što je za pojasom imao zaboden taj bajonet, ali sve jedno je što niko nije video da on nosi bajonet. To što niko nije video, to je u redu. I molim vas, bez obzira što je tada bila ona pandemija i što su se maske nosile svuda, čak i po bankama i po poštama, da sam ja bio radnik obezbeđenja, a taj veliki market ima odlično obezbeđenje, morao je ovaj čovek da im bude sumnjiv.
Ako neko uđe u poštu, u banku ili u tako veliki market gde je međusmena, znači predaju se pazari, svode se računi, ulazi sa kapuljačom da se ne vidi ko je zapravo ispod te kapuljače, mora da vam bude sumnjiv. Znači, ako je maska ona higijenska što se nosila, to ne znači da treba da uđete sa motorističkom kacigom na glavi ili da budete obučeni kao igrač američkog fudbala. Ulazite da vam se vide oči. I on sad tako ulazi naoružan, prilazi svojoj ženi iza leđa, vadi iz korica nož i za 14 sekundi, znači to su sve zabeležile kamere, Željko zvani Lika svoju suprugu je u predelu grudi ubao 20 puta. Od toga bilo je 4 uboda direktno u srce. Ova nesrećna žena je umrla odmah na licu mesta. I šta radi sada ovaj čovek? Kada je nesrećna žena pala na pod, on skače na nju i počinje da je davi rukama za vrat. U tom trenutku dva mladića, oni su se prvi sabrali i skočili su na Željka Liku. I jedva su ga savladali. Momci koji imaju 20-25 godina, koji su kao od brega odvaljeni, jedva su uspeli da savladaju ovog čoveka u svom naumu, najverovatnije da otkine glavu ovoj već mrtvoj ženi. I onda je pritrčalo i obezbeđenje, pozvali su i policiju i Željko Lika se našao u policijskoj upravi grada Splita. I tamo mu je uzeta izjava. Međutim, Željko Lika se branio ćutanjem, rekao je da se on ničega ne seća, ali se setio da je bio ratni veteran i da se pozvao, kako se setio imena tih svih svojih oficira iz brigade, pozvao se na neke važne ljude, neki su obavljali svoje vojne funkcije i u samom Splitu i rekao je to su moji ratni drugovi, komandanti i tražim da mi neko od njih pošalje advokata u čijem ću ja prisustvu dati izjavu. E sada, niko nije od tih ljudi na koje se on pozvao, a pretpostavljam da ni policija nije njih ni obaveštavala u vezi toga. Nije on dobio advokata nekog koga je on zamišljao, nego je dobio advokata po službenoj dužnosti. I Željko Lika je dao izjavu kako se zapravo ničega ne seća. Ne zna zašto je došao do marketa, ne zna ni kako je ušao, još manje se seća da je ubio svoju suprugu. E sada ja ne znam kako je on to dobio amneziju od jedared u tom trenutku. To može da se desi ako je došlo do nekog pucanja, nekog kapilara u mozgu, pa je došlo do prekida filma ovom čoveku u centralnom nervnom sistemu. Ali kako je posle odjednom uspeo da se seti ko je i šta je, setio se i nekih telefona hrvatskih oficira koji rade u samom Splitu, naveo je neka zvučna imena, da li ih je on zaista znao ili je samo znao iste iz štampe ili možda sa televizije, to je već sada neko drugo pitanje, ali se ne seća da je ubio bivšu ženu na javnom mestu i ne seća se da je u tom marketu tada u tom trenutku bilo stotine kupaca, a mnogi su bili sa decom. Svi ti ljudi i sva ta deca koji su videli ovu egzekuciju nosit će posledice i traume do kraja života. I bit će im potreban psiholog, a bogami i psihijatar. Na kraju krajeva to je izjavio i sudija. A i sama porota koja je gledala taj snimak iz tog marketa, rekli su da je ovako nešto monstruozno samo proizvod neke lude mašte nekog reditelja, koji može da se prikaže u nekom filmu za starije od 18 godina. Jer za 14 sekundi ubosti nekoga 20 puta u srce i onda pokušavate da ga davite. Kako to može da uradi čovek koji se ničega ne seća?
Ne mogu da shvatim, to je jedna velika upornost. I sada će neko reći od pametnjakovića, to je ubistvo iz strasti. Šta je zapravo strast? Strast može da bude povod nekog ubistva ako je nastala neplanirano i ne birate oružje, nego uzimate ono što vam je pri ruci. Da li je to piksla, flaša, kamen, nož, motorna testera, sekira, stolica, luster. Možda nameštate luster u tom trenutku, pa ste dobili neku informaciju od svoje emotivne partnerke ili recimo žena od emotivnog partnera, ili uzme tiganj onako dok peče palačinku i raspali 72 puta svog supruga po tintari, onim tiganjem. To je ubistvo iz strasti. Obično posle ubistva iz strasti je prva reakcija otrežnjenje i kada ubica shvati šta je uradio, obično pokuša da digne ruku na sebe. Ubistvo iz strasti ne može da se planira, jer strast ne možete da kontrolišete i da je planirate. I on je pokušao da glumi te amneziju, te ubistvo iz strasti, te svašta nešto, da li po savetu svog advokata po službenoj dužnosti, jer kako se ispostavilo, nekad advokati po službenoj dužnosti odrade bolji posao nego oni najskuplji i najpoznatiji, ali, mislim, Bože moj, to se dešava, ali ovog puta advokatu nije pošlo za rukom da ubedi sudiju kako je ovaj čovek uradio ovako nešto strašno pod nekom dozom neuračunljivosti. Sud je rekao, mi uzimamo u obzir i poštujemo to što je on ratni veteran, najverovatnije da je imao neke postratne traume, sve mi to uzimamo u obzir kao olakšavajuću okolnost, ali ovo što je uradio je nešto strašno i za ubistvo koje je izvršio nad Vesnom, sud je doneo presudu 30 godina zatvora. A za sve ono što je Vesna trpela u smislu maltretiranja od 2004. pa do 2021. godine, a po svedočenju njene rođene sestre, sud je doneo presudu i Željku je izrekao kaznu u trajanju od 8 godina. Tako da je jedinstvena kazna za ubistvo i za fizičko i psihičko maltretiranje jadne Vesne Perišić, ovaj čovek dobio zatvorsku kaznu u trajanju od 38 godina. Na kraju krajeva i Vesnina rođena sestra je rekla: pa eto, to je ono što bi mogli reći da je po ljudskoj pravdi zadovoljena, a mi se nadamo puno veće kazne onoj Bože gore šta ovo kad dođe, ali ne bi volio da tako umre, nego da baš pati, jer njemu ta zatvor i to njegovo šta ne može na kocku i ne može okolo, to njemu puno znači, više od ovoga što on nju ubije, zato se to sve i dosilo, jer nikomu nije mogao pripraviti novaca za tu njegovu kocku. Nažalost, nije mislio ni za maloga, ni za nas, ni za nikog. Dio u nas je na neki način zadovoljan. Sada, da li će Željko dobiti jednog dana na sudnjem danu večni pakao ili ne, to je već sada stvar nekih drugih sila, ali ono što znam, 38 godina je jedna prihvatljiva kazna i imaće dosta vremena da se zaista kaje za ono što je uradio. Ako je uopšte sposoban da se kaje, ne u smislu da zaista nešto nije u redu sa njegovim mozgom u smislu amnezije ili nesećanja za ono što je uradio, jer ovaj čovek na način kako je ovo izvršio možda zapravo i nema osjećaj kajanja, nema osjećaj ljubavi i možda nema osjećaj griže savesti, možda čak nema ni dušu. Jer da je bar malo voleo svoje dete, nikada ne bi ubio njegovu majku. A čovek koji ne voli svoje dete je zapravo čovek bez duše. I ja sam prosto uveren da ovaj čovek možda će 38 godina oplakivati svoju sudbinu, jer neće moći
da igra elektronske aparate za kocku. Garantovano je to suvo skidanje sa kocke za njega nešto najstrašnije što ga je zadesilo u životu. Jer kao što sam rekao, za kocku lečenja nema. Ono što je najbitnije, to je da je on prokockao zapravo ono najvrednije što je imao, a to je sopstvena porodica. I zato ovaj slučaj neka bude svima na pouk. Nemojte da kockate ništa u životu, a pogotovo ne sopstvenu porodicu. I nikada nemojte podići ruku na majku svoga deteta, jer onda ste najveći neprijatelj ne ženi kojoj ste naneli zlo i koju ste ubili, već zapravo njenoj deci, vašoj deci. I neka vam to uvek bude na pameti. I umesto da ste obezbedili školovanje svom sinu jedincu, vi ste mu oduzeli i majku. I sada je sin ovo dvoje nesrećnih ljudi, jer nesrećan je i Željko, bez obzira što je ubica, ipak je to nesrećna sudbina, nije to mala stvar. I njihov sin je sada stipendista Katoličke crkve iz Dugopolja. Znači, oni su odmah prihvatili, osnovali su fond koji se zvao Vesna i mnogi vernici iz Dugopolja uplatili su na taj račun stipendiju za ovo dete da bi moglo da završi prvo srednju školu, a kasnije i da ode na građevinski fakultet u jednom velikom gradu u Hrvatskoj. I to je jako humano i hteo bih da pohvalim lokalnog sveštenika. Svaka im čast. Pokazali su jedno jedinstvo i solidarnost, zapravo da su jedna čvrsta zajednica. I za kraj mogu samo reći da ovaj slučaj ne sme nikada biti zaboravljen, jer ulaganje u svakog studenta je zapravo pravo ulaganje. To je kao da podižete jedan Božji hram. I svaka čast crkvi, jer studenti su naša budućnost. Toliko imam da kažem o svemu ovome i za kraj ne zaboravite, stop nasilju nad ženama. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.